klizište usled ovih velikih padavina. Komšiji se srušila kuća ovog puta skroz. Evo, evakuišemo ovde komšije, pomažemo ljudima da iznesu koliko god stvari možemo, da im pomognemo, jer znam, istu sam tragediju doživeo pre 4 godine i potpuno razumem ljudi u kakvoj su situaciji, ali najvažnije je da su žive glave. U domu je super bilo dok nije bilo poplava. Lekove smo sve dobijali sve na vreme, ništa nije izostajalo. A sada Sad prebacio? idem gore na Bežaninsku kosu. Koliko je bila voda visoko u kući? Koliko? 2,5 metra. Malte ne do plafona, do plafona skroz. I kojom brzinom je voda došla? Pa za nepuni sat vremena. Za nepuni sat vremena puno se puno, kompletno sve. Ništa nismo malte ne stigli da izbacimo, da izbacimo kompletno, vidjeli ste same stvari, sve kako stoje. Ovo što sam malo stekao, inače mi iz Krajine došao i ovo malo stekao i sad mi propasla sve voda. Ušla u kuću, ušla u garažu, ušla u podrum, traktor, aut, sve propašćeno. Koliko je bila vode? Metar i 20 u kuć mi je bila. Ne možeš ti zatvoriti kad je jurila ozva, kiša i voda. To je bilo propast da se čovjek ne zna kuda će, šta će. Da, otišla